Zašto zavist mrzi ljude? Šta je to što ljudi imaju, što je toliko vredno prezira? Čovek prezire one sa kojima ne želi da se poistovećuje. Prezirom drugih, on pokazuje sebi da ima bitnih razlika između njih. Pošto je zavist homunkul koji je moćniji od svakog čoveka, on ih prezire jer su slabi i nemoćni. Time ona povlači jasnu crtu između nje i ljudi. Ona nije slaba, oni jesu. Ali zavist ne samo da prezire ljude, ona ih i mrzi. Razlika između prezira i mržnje je u tome što kada nekoga mrziš, želiš da ga uništiš. Zašto zavist želi da uništi ljude? Prvi je jer je moćnija od njih i pošto se ne poistovećuje sa njima. Ona ne osjeća bol koju nanosi drugima. Da bi se osjetila bol drugih, čovek mora biti sposoban da se poistoveti sa ranjenim. Drugi i verovatno glavniji razlog je što oni imaju nešto što ona nema. Nesalomivost. Čovek koji je naučio da je bolji od drugih i da sve dobija na tanjiru, nikada nije morao da se razvija pod pritiskom. I zato je njemu čudno kada neko ko je očigledno slabiji, snagom svog neodustajanja i volje, uspeva da izađe kao pobednik. Ljudi u njoj izazivaju stid, sramotu kako neko ko je tako slabašan i beznačajan može da se raduje, voli i napreduje. Zavist je duboko ljubomorna na ljude. Ljubomorna je jer ona nema ono što oni imaju. Ljudski duh. Duh koji se diže iznad svakog bola i svake nesreće.